bugarski krompir zaliveni, zapečeni krompir sastojci, 700-800 gr krompira, može i više samo što ćete morati dodati jedno više jaja i malo mleka, 3 cela jaja, 100 ml mleka, 1 kašika mekog brašna, 100 gr bilo kojeg tvrdog sira ili po želji kačkavalj, gauda, čedar, mozzarella, soj, biber po ukusu. Objasniću kako sam ja stavljala, malo ulja za podmazivanje posude. Priprema: krompir očistiti i staviti da se skuva. Kuvati taman toliko da bude kuvan, nikako raskuvan, bolje i da je malo tvrdi nego da vam se prekuva. Ocediti vodu, pa sipati hladnu. Uključiti rernu na 200 stepeni da se zagreje. Pouljiti posudu, najbolje keramičku ili vatrostalnu, pa izrendati krompir. Pola mere krompira neka bude jedan red. Posoliti prstohvatom soli, preko narendati ostatak krompira i ravnomerno rasporediti. Opet posoliti, ulupati jaja žicom sa pola kašičice soli na vrh kašičice bibera. Dodati brašno pa opet dobro umutiti. Na kraju dodati mleko, izmešati, preliti svuda po krompiru. Nisam vam rekla da vam treba manja posuda za ovu količinu, nekih 25x18, 20 cm. Kada prelijete malo kašikom utapkajte, nemojte stiskati kako se ne bi krompir gnječio, samo blago prevucite kašikom da sav bude u prelivu. Preko narendajte sir i stavite u rernu. Pečete sve dok ne porumeni koliko vama odgovara. Ne brinite, ne može da izađe nepečen, samo može manje zapečen ili više, zavisi kako volite. To je to, prijatno. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.